Samohrana majka sam, živim samo sa sinom koji ima 20 meseci. Radim u krojačnici kao pomoćni krojač, ali su u pitanju sve faze posla koje moramo da prođemo i da znamo. Dete je u vrtiću dok sam ja na poslu. Vodim ga oko 15 do 6 i pokupim ga u 2.10, 2.15. U ovoj kući smo oko pola godine. Kuću sam nasledila od oca. Pre nego što sam se uselila, ova kuća je služila kao ostava bratu i babi za sve ono što im ne treba. Deo kuće se srušio. Dobila sam donaciju gde sam uradila neka ojačanja, ali ono po kući unutra nije urađeno. U kući ovde koristimo samo ovu prostoriju. Ostale prostorije nisu sređene. Tu nam je igraonica, ispavaća soba, trpezarije, sve. Ta grelica nam je jedino grejno telo. Niti imam nešto što se loži, neku peć, niti nešto drugo što bolje greje. Kupatilo i kuhinju nemamo nikakvu. Kod brata koji živi u istom dvorištu koristim kupatilo. Muž mi je ubijen kad sam bila u 8. mesecu trudnoće. Prvi komšija, već osuđivani ubica, kriminalac, lopov, pucao je mog muža. Direktno u srce su završili meci, 9 metka su završila 10 cm od moje glave. Ja sam celu nogu štipala, pravila modrice, mislila sam da sanjam. To se sve izdešavalo na moj rođendan. Ja sam posle toga odmah otišla u Beograd u bolnicu na održavanje trudnoće i tamo sam ostala do kraja. Ja i dalje ne razumem koji je uzrok bio tome. Od te traume nisam se oporavila i nikad neću. To je nešto što će ceo život da me prati. Dete mi je uteha najveća. On kad dođe, kad smo zajedno, kad ga pokupim iz vrtića, on me nasmeje i zabrinuta sam. Svakako mi skreće misli iz toga. Imam ćerku iz prvog braka koja trenutno nije kod mene, ali nadam se da ako se sredi situacija da biće. Pa ja bih volila da živim sa majkom, ali nisu povoljni uslovi. Ja da ne mogu jednostavno da pređem. Moj mali brat je stalno s igrom sa njim i kad god ja ga čuvam kad treba, ali ja zbog njega ne mogu često da učim ovde i onda moram neki vikend da budem kući, a ne kod majke. Kuću planiram, volila bih da sredim, da imam normalne uslove za život, da ne zavisim od tuđe kupatila i kuhinje. Volila bih da jedna soba bude anastasina, jer potrudit ću se da se vrati kod mene, da ću sve od sebe.
Taj mir koji je meni neophodan, za mene bi bio rešen. Šta je selo? Milina jedna, osim kad nešto treba da se taji. Kako si ti dobar? Ti me jedini nisi odao. Prilazimo i svi psi su počeli da laju. Bili smo kod Dragane na poslu. Kažu da nam je na bolovanju. Nadam se da nije mnogo bolesna. I da ćemo uspeti da je iznenadimo. E sad... O, zdravo, dobro jutro. Kako si? Jel mogu da uđem? Češ da me pustiš? Češ da me pustiš, mili moj. Hajde, dođi. Dođi da idemo, deti, kastarica. Čekaj. Čekaj, dođi. Zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Bili smo na poslu, kažu da si na bolovanju. Da. Jel nije nešto ozbiljno? Pa problem sa glavom kao i uvek treba za Beograd, ali o to potom. Aha. Pošto imam i epilepsiju i ponovo trebamo operaciju glave i tako dalje. Aha, pa ideš na preglede? Da, da. E pa dobro, pre pregleda, da te uselim u kuću. Novu, može? I sve što ti bude bilo potrebno, sredit ćemo se. Ti si nam prva epizoda u ovoj sezoni. Ajmo polako, korak po korak. Dobar dan, kako ste? Baku, došli smo da radimo kuću. Jeste došli, dobro, hvala Bogu, nek ste živi i zdravi. I vi nama da ste živi i zdravi. Ovde si mislila, ti si planirala da bude kupatilo? Da, da, da. Ovde ispod imaju cevi i za toplu i za hladnu vodu da ne bi u kuhinju stavljala mali bojler. Ovo je predviđeno, ovaj deo. Ovde imaš dve sobe, to si stavila laminat, ti bila sama, da, od da. Pomoći koju si imala, jel? Da, da. E sad tu sam predvidjela za kuhinju, tu ima struja, ima dosta utičnice, ne znam, ovde ima mesto za dimnjak. A dve sobe si počela sama da sređuješ, jel su ti to zaposleni dali novac? Kako su ti? Da, tu su mi tvoje dali, kolege pomogle, jel? Iz firme dali su mi veću donaciju. Kolektiv mi puno znači, imam dosta podrške od njih i kad sam ja bolesna i kad je dete bolesno, tad moram i ja da izostavim sa posla, imam podršku od njih. Epa, majstore, jesi ti lepo odmorio, a? Jesam, naravno. Odlično, odlično. Počinjamo novu turu, 12 epizoda. Mada ne ideš daleko. Ideš prvo u Požarevac. Ja znam da su ovi naši spakovali, nego ti znaš da mi radimo suvu gradnju i sve. Naravno. Ove gipsane zidove i sve, da bi to moglo za 5 dana. Pa nam treba sika elastike, su stavili? Jesu. Proverio sam. Evo, to je najbolje, znaš, za kuhinju i za kupatilo, da uradimo izolaciju tih zidova, da bude onako kako treba. Ajde i srećan početak. Hvala. Jugice. Baš se čuje. Kako je lepo videti vas. Ja sam Ovo je Dragana. Zdravo, Dragana, drago mi je. Vidi koliko ima majstora. Dragana. Imamo, ovo su inače naša stara ekipa, ako tebe u kući ovako premijerno imamo nam dolaze stari novi, ovo su naši novi momci koji će nam biti stalni, a zapravo su nam pomagali. Imaju strašno veliku tremu, molim te kaži im da se opuste.
Pa, ne vrem da mi je veće od mene, ali... Sad nam je lakše. Jel ti lakše malo, Pićo? Sad je malo lakše. Prvo što nam je rekao, nemoj mene mnogo da snimaš, molim te. Ove nedelje ćeš imati premijeru. Srećan početak! Hvala i vama. Dragana je radila novu struju. Ne znam koliko znate. Tu je stavila novu vodu i nove vodovodne instalacije. Čisto da znamo da nije... A jeste priključeni na vodovod ili ne? Da. Jeste, super. Ali septičke jame nema. Nema. Dobro. Prvo da skinemo ovaj prenosnu ugredu armaturu, da se seče na nekih desetak santina da ima zbog nastavka. Da skinemo ove grede i tako ništa ne drže, vidiš, da su samo prikucane, više su štete nego što koriste. To je moj problem. Pa, to je tvoj problem, da. Šta se dešava sa ovim tremom ovde? Trem ostaje gde jeste, ali imamo izmeštanje ulaz. Pošto mi je kupatilo jako malo, moramo na uštrb hodnika da ga produžimo jer nemamo gde. Kuća je generalno mala. Probijamo vrata ovde ulazna. Ova zatvaram. Super. I onda je kupatilo praktično odavde. Kupatilo je praktično odavde jer ovo je veličina WC-a, mesta za mašinu i tuš kabinu. Jeste. Ali dobro, barem imate cevi. Ima samo... Sprovedemo odavde do kuhinje, pa ćemo onda mi da odradimo... Unutar kupatila. Unutar kupatila. Da se... I kanalizaciju nema, moramo i kanalizaciju da radimo. To smo se dogovorili, to će ovde isprsnuti. Isprsnuti, da. Dobro. Sačekajte još malo sa lupanjem i kako sam sprema sa ovim... Sa maturom. Čekaj, Roki, odmorio se, dobro. Ovde je soba i bit će dečja soba. Dečija soba za i jedno i drugo dete. Znači, kad dolazi starija čerka, ona je tu sa mlađim bratom i... Da, dobro. Mislim, prostrana je soba. Jeste. A teško da može se odvoji. Sve mi jasno. Znam, premala je. Dobro, ovde... E, ovde sam zamislio da bude dnevni boravak. I tamo bi povezao sa kuhinjom sa ove strane. Otvor. Otvor, da. Otvor. Znači, neko je ovde bio pre mene, ako mogu da primetim neko je gvirno... Pa mora sam jugu da uputim o čemu se radi. Znači, ovde otvaramo i ovde ostaje... Ne, tu isto ostaje otvor. Znači, malo širimo taj dnevni boravak, povezujemo sa kuhinjom i sa hodnikom da malo dobijemo na veličini. Znači, ovde nisu vrata, nego samo hoćeš da napraviš jednu prostoriju. Da. A, dobro. I ovde kuhinja, pretpostavljam. Tu jeste kuhinja, ovo se isto ruši. Znači, tu nam faktički ostaje jedan stub. Da ovu prostoriju i dnevni boravak povežemo i da dobijemo koliko toliko veći prostor. Dobro. Dugi niz godina naš verni prijatelj firme Minoti sa nama je i ove sezone. U Minotiju možete naći najveći izbor veoma kvalitetne keramike, različitih dezena, veličine i namene. Osim keramike, Minoti proizvodi i kompletne sanitarije za kupatilo. Zajedno sa njima nastavljamo nove akcije. Ja sam gađao sad ovaj zid i ovaj, ali ako ti bude trebalo, pobegni vamo jedno 5-6 cm. Znaš šta mi je palo na pamet, Jugo, pošto imamo taj grune, da on gruva. Srle. Srle, gruva sa grune. On je uvijek gruvao sa macolom, sad ćeš da nastavimo. Sad ćeš da, tako je. Kako si? Onako. Bože, ličiš na mamu, ista si majka. Dođe te upao, majke mi, baš ličiš na mamu. Ti to ne vidiš? Ne, ja sam pričao da ličim na tatu. Ma nekako, mamo, pa sad sam ti mamu videla, tata, onda jedino samo ako isti. Ovo je Anastasija. Aleksandar. Sandar. Juga. Juga. Mama ti je tu, sad ćeš da nam pomožeš malo, hoćeš? Hoću. Jesi se iznenadila? O, ta manka što sam ustala, tata kaže, sad će dođi iz reda reakcije za taj... Ja, mani!
to... Dobar. Plaša se što sam dreknula. Vidi kako... Nemoj da se plaša. Kako drži. Nemoj da... hoćemo da se šetamo mi ove nedelje. Moću. Hoćeš? Hoću. Se plašiš aviona? Ne. Odlično. Neću ti kažem. Zašto? U novoj sezoni nastavljamo i uspešnu saradnju sa proizvođačem PVC stolarije firmom Hram 032 iz Čačka. Zahvaljujući velikom izboru vrsta, dimenzija i boja PVC profila, Hram 032 može da odgovori svakom našem zahtevu koji se razlikuje od kuće do kuće. U prvoj epizodi stiže nam ekipa iz njihovog distributivnog centra Hram 012 iz Požarevca. Jel ste spremni? Spremni. Pazite ovako, gužva nam je, Roki. Moramo da se nekako organizujemo gde će, kako će sad oni da rade. Odakle da prozore da počnu da stavljaju tamo dok mi ne razbijemo ulazna vrata i mi da postavljaju posle. A, ubra, vidi koliki je zid. Zid, pa viš da je taze rađen. Hvala što nam pomažete. Sad ovako, vi ćete nam pomoći oko oluka i septičke jame. Jeste. Ivane, ti si nam limar. Jeste. Gledaj ovako. Ovde idu oluci najnormalnije. Dobro. Ovaj deo krova, tu treba da nam se opšije krov. I dimnjaci. Jasno. I dimnjaci, normalno. Jasno. Sad nemoj da se brineš. Mi ćemo sve ovo da isečemo što je potrebno. Jasno. I tu će ići onaj zub tamo, naravno, ćemo da srušimo i tu ide fasada. Dobar dan, momci. Dobar dan. Dobar dan. Što ovo lepo izgleda već sad. A je li, Bobi? Molim. Hoće ovo da se izliva ili šta ćete da radite da, s ovim? Da, tu ćemo, imamo peska i cementa, pa ćemo večeras da izlimo kao ploču. Da, do sutra? Da, da. Stegne. Može da stegne. Dobar. Da. Super. Jesu ovo raskopali već? Jesu već odrađena meni... kanalizacija, voda, sve to završeno i... Gotovo. Gotovo. To smo završili. Lepo izgleda ovo. Promena. Mada sam ja znala da će da se otvori prostor. Ovako, da. Pa da. Da bude kružno. Sad je super. Više prostora. Da. Ovo vas greje? A, malo. I greje. Malo šator, i greje i suši, da. Dobro, super. Čačalica je značajna i za prošlost našeg grada i za sadašnjost, a boga mi i za budućnost. Jer prvo o istoriji našeg grada, u stvari Čačalice govore brojni rovovi, spomenici. Za sadašnjost ova šuma oko nas, to su pluća Požarevca koje nam ujedno daju i nešto za budućnost. Brojni spomenici opet govore o Drugom svetskom ratu i o stradanju koje se dogodilo baš na ovim prostorima. Imamo prvi spomenik koji smo videli, streljanim rodoljubima. Šuma oko spomenika je šuma bratstva i jedinstva, što nas opet vezuje za neki period stare Jugoslavije kada su sve republike bile ujedinjene i svaka je u tom momentu poslala po 30 sadnica da se formira ta šuma. Onda postoji spomenik streljanim crvenoarmejcima koji su poginuli od Majdanpeka do Mladenovca na našoj teritoriji. Posmrtni ostaci su prenešeni ovde na Čačalicu i tu su
pokopani. 441 crvenoarmejac leži na ovom prostoru. Takođe se tu nalazi šuma. Jeste, jeste šuma ruskih breza. I za nju je vezana priča da su te breze vozom donešene iz Rusije i da je svaka breza donešena sa busenom, oko 500 kilograma. Gorani su sa vojskom sadili danonoćno i tada se i formirao otprilike ovakav izgled Čačelice. I ovaj ovde, ovo je poslednji spomenik koji je nastao, to je zvezda. Ona je zamišljena tako da se tu nalazi kao amfiteatar. Aha. Tu su se ranije skupljali pesnici i imali su svoja druženja i uglavnom su neke stihove zapisivali koje su pesnici poklonili ovom gradu. Divno. U okviru Narodnog muzeja Požarevac formiran je 1972. godine etnopark na brdu Tulba. Cilj je da se na javnom mestu prikažu tradicionalne vrednosti narodne arhitekture Braničevskog kraja. Dvodelna i četvorodelna kuća i ambar za skladištenje žitarica čine muzej na otvorenom. U okviru etnoparka postavljeno je i spomen obeležje posvećeno Požrevačkom miru iz 1718. godine, istorijskom događaju koji ove godine obeležava svoju 300-godišnjicu. Ono što je iniciralo potpisivanje Požarevačkog mira, to je veliki gubitak Osmanlija. Oni su pretrpeli izuzetno velike gubitke u tri bitke. I oni su pokušali nekako da se oporave i pozvali Austriju na pregovore. Austrija nije bila baš za te pregovore, nije verovala u dobre namere turskog vezira, ali na kraju je ipak pristala i 1718. godine, 5. juna, počeli su pregovori. U početku je bilo planirano da se podigne velika zgrada. Međutim, kako nije bilo dovoljno vremena, a svi su imali želju da što pre potpišu taj mirovni sporazum, napravio se jedan šator. I sada vi ovde ove naše pregovarače koje vidite, sa leve strane nalaze se Osmanlije, sa desne strane nalazi se Austrija i Mletačka republika. Oni su zajedno nastupili na tim pregovorima, a posrednici u pregovorima bili su Belgija i Velika Britanija. Austrija je izašla kao pobednik iz tih dugih i mučnih pregovora. Proširila je svoju vladavinu, svoju imperiju, sve do Zapadne Morave, do Čačka, do linije dole sa Ćuprijom i to je bio zenit austrijskog proširenja prema istoku. Kako mi da tumačimo, dragi naš Vlado, da svaki put kad nam ti dođeš, košava? To i ja si upravo. Tamo nam je bilo lepo dva dana. Prošli put je bilo isto tri dana duvala koša, evo danas ovo nazva. To je neki znak. To je neki znak. Dobro nam došao i vi dobrodošli, Vodoprivreda. Vi ćete da nam kopate. Da. Jam. Dobro, ti, Vlado, znaš sve, pretpostavljam, dogovorili ste se ovde da bude, jel? Da, dva neka bude, dubine dva metra više za njenu porodicu i ne treba. Srećan rad, hvala vam što ste došli, a mi se družimo. Hvala, ajde. Naredna tri dana. Prvo da joj nađemo lekara. A šta radite to? Rešili smo malo da napravimo neke kao bordurice, pošto imamo vreme, služi nas sunce.
malo da bude lepo. A i vetar pa će da osuši brzo. Da, da, brzo. A šta kao, sa kombinacijama boja, kako? Da, bit će ova boja od simse i od cokle dole. Tu. Aha. Kombinacija tamna i svetla. Znači, tamna, svetla, tamna. Aha, da malo kao razbijem. Da ne bude jednolično. Da, da, da. Dobro, da čujemo mi kako je Savka reagovala kada je gledala epizodu. Iznenađena bila. Jao, bila iznenađena. Sad ću ponovo da je pozdravim. Ajde. Uvek. Savka, pozdravljam te, najviše volim te na svetu. E, tako, pa kao. Pa, pazi, Nole, on se ne plaši da bude papučar. On, da. On čovjek se izjavlja. Ponosi koliko... Javno, bre. Da, se voli te svoju ženu. Blago njemu, majke. A ne tamo po tjoske... Blago njemu i blago Savki, bre. A ne po tjoske kad te niko ne čuje. U Srbiji postoje dva naseljena rečna ostrva, Ostrovo kod Kostolca i Ivanovo kod Omoljice. Ostrovo je veće, dugačko je 60 km, široko 3 km i veoma specifično po arhitekturi. Stanovnici uglavnom gaje pčele koje odlaze na pašu preko Dunava na Banatska polja suncokreta. Pero, 42. godine Ostrovo je spojeno sa kopnom. Kažu da je dobilo ime po tome što Austro-Ugari nisu znali da kažu Ostrovo, nego su rekli Ostrovo i ostalo je ime. Da. Kakav je život u ovom selu? Ovde život je u selu, bavimo se poljoprivredom. Dobro. I svakog domaćinstva radi po jedan u Kostolcu, u termoelektranama, na kopovima. Ko bi se zateko u Ostrovu, pomislio bi da je u Banatu. Kao, mi smo banatsko selo do 52. godine bili. Molite se Bogu, kažete u Vršcu, a plaćate porez u Požarevcu. U Požarevcu, da. Koliko sada ima ljudi u Ostrovu? Lepo živite, miran je život. Odlično, selo je super. U prirodi smo, šumom, vodom smo ograđeni sa svih strana. Na dva izlaza imamo. Živi se odlično. Selo ima negde oko 560-70 stanovnika, negde oko 200 domova. A Požarevljani, čujem, sve više dolaze na Ostrovo, imaju vikendice sada ovde. To je to. To sve Požarevljani, malo tu ima nas iz sela. Što kaže, ja sam tu proveo život, od 80. godine sam vezan za Dunav, pa dan dani 37 godina. Jer volim i po meni je poseban. Otac i me, on strašno mi je želja da mi krsti decu. Doživljavam mir, jedino tu dolazim na službe, koliko god da traju, to mi je omiljeno mesto. Kaži mi, molim te, rekla si mi za epilepsiju. Da. I rekla si mi da si operisala aneurizmu. Da. Jednu. I plašiš se... Imam još jednu aneurizmu koju moram da operišem. Što pre. I šta je sada u suštini sledeći korak? Treba da imaš pregled? Da, treba pregled, treba skener da se vidi koliko je to naraslo i da dočekam red na operaciju. Ja da te obradujem, zakazala sam vam danas pregled, odnosno sastanak sa direktorom bolnice. Pa ćemo da odemo zajedno, da se ne brineš. I oni su nam obećali da će učiniti sve da što pre imaš skener i da što pre budeš mirna.
Odlično. Nisi imala lak život. Ništa neću ne. Da te pitam, ali me interesuje jedna stvar. Deluješ vrlo smireno, neobično smireno zapravo, i neobično si smirena majka i vesela si. Kako ti crpiš svakodnevnu snagu? U suštini mislila sam da više nikad neću imati nikakvo osjećanje kad mi je muž ubijen. Međutim, kad sam se porodila i kad su mi dete stavili na grudi, to je za mene bio preokret. Posle operacije, jer ja vidim da se ti boriš i da... Kad sam imala to pucanje aneurizme, shvatila sam da trebam da slavim svaki dan gde mogu decu da čuvam, da ih brinem, da sam njima potrebna. Ivane, kako nam je beta? Beta je za sad dobro. Mi smo dijagnostikovali srčanog crva i anaplazmozu. Imamo sreće jer je početna faza srčanog crva, tako da se to leči. Mi ćemo u narednom periodu da je pratimo i ja se nadam da za jedno 6-7 meseci, pošto je takvo oboljenje, da ćemo mi nju da zalečimo. Ovo nam je sada hidroizolacija za gipsene ploče. Da. Što je to važno? Važno je zato što, na primjer, da uzmemo sika elastik, onaj klasični. Dobro. Njega bi morali da čekamo 24 sata. Aha. Ovu izolaciju posle 3 sata možemo da ponovimo proces. Baš izolacija proces za gipsene ploče. Da, baš izolacija. Posle 3 sata ponovimo proces, samo što mažemo kontra. Sad idemo nagore, posle idemo u horizontali. I posle naknadnih 3 sata možemo da lepimo keramiku. Momci, šta da vam kažem? Puno vam hvala. Završili ste taman kako treba i sad ćemo mi da sprovedemo cevi do kuće i to je to. Hvala lepo. Vlado, nadam se da vam je mnogo žao što idete. Naravno da jeste. Mi smo se baš nekako vezali i za tebe i za Savke. Ko ne zna za Savke, ja ne znam stvarno. Hvala vam puno. Tačno, hvala vam puno. Vidimo se. Nešto doviđenja, prijatno, svako dobro. Vidimo se. Ovaj plato, koji je zbog svog izuzetnog strateškog značaja i položaja nedaleko od Dunava, u blizini Morave, a neposredno kraj Dunavca, imao tokom istorije uvek veliki značaj, upravo je krunisan Todićevom zadužbinom, koji je za ovo mesto bio vezan ne svojim poreklom i rođenjem, nego pre svega očaran
platoom, rešio da na njemu sazida svoju zadužbinu i Letnjikovac, a pritome su i njegovi poslovni interesi bili vezani za Kostolac, to je za Lajfertov rudnik, tako da je na neki način ovo poslednji sloj života na ovom platovu. A najstariji tragovi datiraju još pre 8 milenijuma i onda su se različite kulture smenjivale i prosto ovaj plato sažima kao torta. Sve te istorijske slojeve, brojne civilizacije koje su ostavile traga i Narodni muzej koji je 2007. godine pokrenuo projekat arheološka istraživanja srednjevekovnog Braničeva, upravo je to svojim projektom i potvrdio, te mnogobrojne civilizacije i tragove brojnih života na ovom prostoru, nevelikom od 2 hektara, ali prelepom, kažem, koji je krunisan Todićevom zadužbinom. Kada je zadužbina počela da se gradi? Zadužbina je započeta 1923. i interesantno je da je tom prilikom Todić otkrio tela izginulih srpskih ratnika, pa je pored svoje zadužbine sa severne strane napravio kosturnicu srpskih ratnika koji su 1915. u jesen izginuli braneći granicu Srbije, što je ujedno bio i početak velike srpske Golgote i prelaska preko Albanije. Sama zadužbina ima velike vrednosti, ikone Uroša Predića koje su sada na konzervaciji. Da, da, to je sjajna i srećna okolnost da je lokalni sveštenik uspeo da iznađe financijska sredstva jer se radi o izuzetno vrednim ikonama Svetog Prokopija, Svetog Ignjatija i Svetog Đorđa. Crkva Svetog Đorđa nije samo zadužbina posvećena krsnom imenu Svetom Đorđu gospodina Todića, već je ujedno i mauzolej, jer su tela gospodina Todića i njegove supruge Leposave pohranjena u mermernim sarkofazima koji se nalaze u unutrašnjosti. Imam za tebe još jedno malo iznenađenje, tačnije poklon. Za tebe i mamu, ali pošto smo sad same, ti ćeš mami da kažeš. Dobar dan, Neša. Dobar dan. Ovo je moja Staša. Dobar dan, Anastasija. Anastasija. Drago mi je, Anastasija. Kulturno-sportski centar ima jedno iznenađenje za vas i za ovu divnu stvarnu akciju. Ispred Kulturno-sportskog centra, ispred grada Požarevca, imate poklon voucher za korišćenje klizališta, znači tokom čitave sezone i za korišćenje otvorenog bazena, znači onu porodičnu ulaznicu. Vi ste nam dobro došli kad god dođete. Izvolite. Hvala vam. Znači i ti i mama, leti bazen, a zimi klizanje i uživanje. Ekstra. Drago da mi je. Hvala vam puno, Nešo. Hvala i vama. Hvala i vama. Izvolite. Hvala. Kako vam je lepa kuća! Kako si? Odlično. Baka najbolje. To vidim, to vidim. Dobro. Dobro ste? Dobro smo. Super. Pre 5 meseci boravili smo u okolini Požarevca u selu Ćirikovac, gde smo pomogli predivnoj porodici Milić. S obzirom da smo ove nedelje ponovo radili na istoj opštini, imala sam odličnu priliku, a i veliku želju da ih posetim i da vidim kako žive u novoj kući. Jel vi spavate dole, bako? Ovde. Vi ste kao Dubaji apartman prve klase je dobila baka. Ni grejanje, ni ništa. Jel tako? Ne treba ništa. A vas dve? Mi smo odlično. Ste zadovoljni? Da. Yes. Uklopile smo se u sobu, tako da. Malo. Jel' tako? Dobro, ona je mlađa, sluša. Videla si kako imaš divne drugare mlade onda koliko su mi pomagali u toku nedelje. Stvarno su super bila deca. Meni samo zanima li ste vi zadovoljni? Jesmo. Yes. I da vam je život... Promenjen. Promenjen na bolje. Da. Ma je izuzetno drago da smo i ove godine u serijalu i sigurno će biti puno dobrog i kvalitetnog nameštaja
Pa ja već vidim da će biti dobrog i kvalitetnog. Stara priča kod nas, opet mali prostor, neke pastelnije, belje varijante, znači sve to. Ja sam ovde predvideo u ovoj prvoj kući, pa nadam se da ćemo nešto od ovoga i uzeti. Pa meni pre svega drago da nastavimo saradnju u novom serijalu, a u prethodnih nekoliko serijala uspevali smo da nekako rešimo problem malih prostora, pa i velikih. Kada je konkretno sada mali prostor u pitanju, mislim da proširili smo asortiman 2018. godine. Nedavno smo završili nastup na jako prestižnom sajmu u Kelnu, zapravo jednog najprestižnijih sajama uopšte u svetu, gde smo bili zapravo jedini proizvođači iz Srbije. Predstavili smo se na neki 350 kvadrata i predstavili smo 115 artikala. Tako da, ako sad uporedimo prošlogodišnji asortiman i ovogodišnji asortiman, svakako ćemo moći da izaberemo i nešto što ima i pastelne boje i što je moderan dizajn i novi i drugačije, da opet oplemenimo taj mali prostor i da mu damo onako prosto neku toplinu. Dobro, ja sam siguran da će to biti najbolje moguće. Tako je. Šta si smislio? Pa, smislio sam da postanem malo slikar. Mislim, nije fair da se pred kamerama hvališ, pošto ja znam da ti super slikaš, a ja sam antitalenat. Znači, ti takvu... Ne, ali ja sam ozbiljna. Ti nisi vidio taj antitalenat. Ja sam super smislio. Znači, kao da idemo čas po čas. Bukvalno tako će da bude. Znači, smislio sam, pošto ova kuća je onako mala, gledao sam neke boje, to će ti biti jasnije kad budemo sve opremili i ostalo. I falili su mi neke slike koje nisam mogao da nađem, a koje su... Ne, meni je super ideja da mi pravimo slike, jer je to vrlo originalno, atraktivno, srčano, ali ne ja. Rekla si mi. Ali ne ja. Ja ću da te podržavam. Ali vrlo, vrlo jednostavno. Ajde. E sad, znači, kad kažem apstrakcija, znači bit će odmah tebi lakše, ili tako? Ne mora da liči. Meni apstrakcija može i u kubizam lični da ode, ali nema veze. Nema veze. Ništa, smislio sam da koristimo 3-4 boje, da imamo neke oblike. Jedna slika mi treba baš ovde, kod trpezarijskog stola, i druga mi treba za dnevni boravak. A šta ti je ovo? Šeme neki? To je dnevni boravak, znači tako neka geometrija sam gledao da uklopim sa nekim šarama koje imam na tepihu i prosto nisam mogao da nađem. A ova mala, ona mi je kao neka skica za ovu koja treba da se nađe u trpezariji. Divnu saradnju u ovoj sezoni nastavljamo i sa našim vernim partnerom Vox Electronicsom, prepoznatljivim brendom za potrošačku elektroniku i male kućne aparate koji uspešno posluje na našem tržištu od 2003. godine. Njihov odnos kvaliteta i cena proizvoda odgovara potrebama velikog broja korisnika. Zajedničkom saradnjom idemo u nove akcije. Jače da... Pa, ste gotovi? Nikad nisam fenirao sliku, tako da ne znam. Što mi zeza? Ali kako sam se setila? Jel treba češe? Ne treba, nego sam se setila spoj sponzora, nove tehnologije. Ovo je u stvari instalacija sad. Da. Cijel performance. Mnogo ti je jak fen, vidiš. To ću da ispravim. Viš šta sam mi uradio? Sada će da me zezaju od ove epizode do kraja. Treba se potpišu. Hoćemo, samo da se posuši. A, dobro. Ste vi gotovi, momci? Jesmo. Hvala vam puno. Hvala vam. Vidimo se sledeće nedelje. Ništa. Verovatno ovo je ista ekipa, standardni petak će biti. Ovi mlađi da odu kući, koji imaju devojke i to, a mi... Nama žene neće da pobegne. Vidimo se, ajde, srećan put. Ćao. Hvala, vidimo se, čao.
Veliki lanac marketa prehrambene robe Dis popunjavaće police i frižidere i u 12 narednih kuća u ovoj sezoni. Svaka porodica se raduje punom frižideru, a domaćice posebno i kućnoj hemiji koja značajno štedi mesečni budžet. Dis će i ove sezone biti izuzetno velikodušan prema porodicama kojima pomažemo. Izvolite, ženske, srećno vam bilo. Hvala. Evo, ja baš oblačila. Vidi kako ti je kuća nova, lepa. Čekaj, srce, i ti malo da vidiš, pa ovo je tvoja kuća. Da šetaš slobodno, da vidiš kako je. E, ovako. Dare, samo da prođem ovako, da vam kažem nekoliko stvari. Poklon ček 25.000 dinara imate od hrama našeg sponzora koji vam je darivao i novu stolariju. Kako vam se sviđa dnevni boravak? Prelepo. Prelepo, u šoku sam. Totalno kao druga kuća. Wow! Kupatilo je bilo mnogo malo, tako da smo kupatilo proširili, da biste mogli da imate... Ovo je bukvalno duplo veće nego što je bilo. Jeste. Nije mnogo veliko, ali je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, ima sve što vam je potrebno. Nova veš mašina od Voxa. Dve stvari su mi važne sada da ti kažem za nju, da štedi električnu energiju, odlično. Što ti sigurno znači. Vidno.
I ono što je za njega možda vrlo važno, ima antialergijski program, ali u svakom slučaju odlično, mirni ste i sa sitnim kućnim aparatima i sa svim ostalima što dobijate. Wow! E, ovde smo napravili jednu dečiju sobu. Soba je fenomenalna. Prelepa. Prozori, zavese, znači... Sve. Ženske, da stvarno možete mirno, ono što je tebi bilo najvažnije, da počneš da živiš od ovog trenutka ovde. Tamara. E, i znaš šta, moraš da mi obećaš. Od srca. Nema na čemu, nema na čemu. Slušajte me. Slušajte me. Samo da vam bude ovako... Ja vam želim samo radost i dobro zdravlje. Obećala si mi, preko sutra je sve zakazano, mama ti ide na sve preglede, što pre zakazujemo sve što treba i što pre ako treba operacija i da više ne brinete. To je najvažnije. A ti si mi rekla jednu vrlo lepu stvar, da hoćeš da usvojiš još jedno dete. Da. Pa dalje moguće. To mi je želja. U stvari, od uvek sam imala želju da imam puno dece, ali eto, desilo se šta se desilo. Jednostavno, prvenstveno da on ima društvo. Druga stvar, da se nije tako završilo kad sam imala izliv krvi na mozgu, on bi išao negde u hraniteljsku porodicu. Samo da ste mi vi žive i zdrave. Divne ste ženske. Ovo je moj mir i moja tišina. I ja vam želim svu sreću ovog sveta, da budete samo srećni od sad. Hvala. Nema na čemu, taman posla. Hvala, Tamara, od srca. Nema na čemu. Ova kuća bogata, 500 kila dukata. Dragi Špani, vi znate šta mi radimo. Ispunjavamo želje. Ovo je moja drugarica Staša. I ona se nikada nije vozila avionom. Šta da vam kažem, ja slabo gledam televizor, jer sam non stop na livadama, ali vaša emisija je jedna od meni najdražih emisija. Drago mi je da mogu da učestvujem u tome, da ispunim želju da se leti, jer svaka ptica zna da leti, samo treba se sednjati. Tako da uživaj, bit će ti prelepo, ništa nije strašno. Idemo da vidimo malo Ušće Mlave u Dunav. I da vidimo okolinu tvog lepog grada Požarevca i da uživamo. I da uživamo. I da uživamo. Može? Dobro jutro, domaćine, stižu ti prijatelji, dovodimo ti majstore, donosimo alat, materijal, dovozimo mehanizaciju, mijenjamo bravariju, stolariju, namještaj, uvodimo kanalizaciju, električnu instalaciju, komplet novu bijelu tehniku, na kraju ti stavljamo termo i hidroizolaciju, sređujemo baštu, stavljamo plastenik, maksimalno ti unapredimo situaciju.